To te jebaš. Ubit će vas. Jesam, zvao sam. A ne možete tako odmah. Snimite to, ovo je snim? strašno. Pogledaj ti budu. Maknite se. A Bicu je otvori, ajde otvori. Ti uzače, jedan. Bog te treba. Ništa, stani ovdje u sredinu. Stavite kape, stavite vrata. Čekaj, Ja da si, sad mi to govoriš. Sad sam ti prijatelj, Rabo. Gdje te karta? Pobrzo vozi. Jeba. Aj si jeli da vi vozite bus. Koji su očito toliko mislili. Jer bojisti se što stoji. Ne znam što sam sad imao, ja imam prvi svako bus. Sve ću ti naći sad. Sve. Ako ne hoćeš kupati. Vidiš. Tako je. Ajde. Tako. Ti pino sin. To ti je zadnja šansa. Ti pino sin. Jel? Возьми. Ajde. Prepuži na terenu. Svi, a naša cesta je ga ustavila. Vidi. Što komeda? Više paši. Znači ja sličaju, priznam ustava, ti ispepio. Sad sam i tebi gasio. Men! Au. Pa sad.